na 4 vakcinalna punkta na zatvorenom bazenu. Danas je nastavljena vakcinacija protiv COVID-19 u Pirotu. Rađena je revakcinacija po već pripremljenom planu, a prvu dozu vakcine Sputnik V i Sinopharm mogli su da prime i građani koji se nisu elektronski prijavili za vakcinaciju. To je prva doza vakcine, nisam prijavljena, naišla sam na super prijem, super osoblje, maksimalno nemam šta da kažem, super je sve. Za manje od 5-10 minuta koliko? Toliko, nema ni 5-10 minuta. Primila sam drugu dozu, bez čekanja, čekala sam u vrh glave 2 minuta, brzo se radi. Nije bilo od prve doze nikakvih neželjenih efekata, pretpostavljam da je to vaša odluka da je ipak vakcina najbolji način da se zaštiti. Da, to je moja odluka da zaštitim sebe i sve pored sebe, porodicu, prvenstveno, radni kolektiv i sve ostalo. Vakcinacija se odvija nesmetano, bez dužeg zadržavanja, pri čemu ima svih vrsta vakcina. Jedino je malo gužve na punktu gde se radi nezakazana vakcinacija za kinesku vakcinu. Inače, nema gužve na punktu 2 gde se radi vakcinacija za rusku vakcinu, prvo doza. Na punktu 1 i 4 se radi, znači, revakcina, druga doza za Pfizer. Vidite, sve ide svojim tokom. Već smo nekako u korak sa željama naših sugrađana, tako da pratimo njihove želje i ispunjavamo ih, kao što vidite. Trenutno imamo sve vrste vakcina, znači nabavljamo ih, ja kažem, specifično je nabavljanje za Pfizer vakcinu, nju nabavljamo, znači sakupljamo naše zainteresovane sugrađane, pa onda naručujemo doze, su to 600 dozne vakcine, inače i kinesku i rusku vakcinu imamo i stalno dobijamo. Danas je nastavljena i vakcinacija po selima. Mi smo i završili pre praznika revakcinu u selima u Temskoj, na primjer u selima Gornjeg Visoka. Nastavljamo vakcinaciju ove nedelje, znači preko lokalne samouprave dobili smo spiskove i onda se organizujemo kako bi i naši najstariji meštani sela dobili vakcinu, znači oni koji ne mogu da dođu u grad. Držina, Krupac, Osmakovo, Rudinje, Crnoklište su naredna sela u kojima će se raditi vakcinacija. Sva sela će biti obuhvaćena jer ima dovoljno vakcina. Svi zainteresovani treba da se prijave preko svojih mesnih zajednica.